Investicija vredna blizu 17 miliona dinara, gdje je urađeno 90 stubova i 130 sijaličnih mesta. Kao što vam je već poznato, već pre nekoliko dana puštena je u rad LED rasveta ovde na ulazu. Rekli smo da je u pitanju investicija blizu 17 miliona dinara. Urađeno je 90 stubova i 130 sijaličnih mesta. Naravno, ovo je jedno od onih obećanja koje smo dali Požarevljanima, da ćemo završiti ovaj ulaz u grad Požarevac, koji, eto, već je neka želja, možda već 30-40 godina, da se osvetli ulaz u naš grad. I ovo pre svega shvatamo i kao jednu meru bezbednosti za naše građane, ali i takođe da Požarevac, eto, zaslužuje znatno i ranije da ovako nešto ima kao i svaki normalan grad u Srbiji, ali eto, dočekali smo da ipak tek 2018. godine dobijemo adekvatnu rasvetu u našem gradu. Na pitanje o radu na sportskoj hali gradonačelnik izjavio da je prošla javna nabavka i da je doneta odluka o izboru izvođača, te se očekuje i pravosnažnost odluke. Dešavalo se i nama već na nekim nabavkama da se ne jave ponuđači, što eto možda i nije dobro i jedan od razloga zašto se i kasni možda sa nekim projektima, ali ono što je dobro za Požarevac to je da dolaze izvođači, odnosno ponuđači iz cele Srbije. I to mi je izuzetno drago jer samo na taj način možemo da realizujemo sve one projekte koji bi eto tapkali u mestu.